Dobro jutro, Dragani, ispred Srbija voza i dobro jutro našem dragom Deda Mrazu, koji je ovoga puta rešio da vozom završi paketiće, je li tako? Tako je. Dobro, znači da ne brinemo, stići će na vreme. Hoće, sigurno. Dobro. Dragana, mnogo lepih stvari možemo da čujemo u poslednje vreme kad su u pitanju vozovi u našoj zemlji, železnica generalno. Tu smo, krećemo se, imamo i neke nove pogone, i neke nove vagone, i neke nove lokomotive, da tako kažemo, i sve to novo. Mnogo više liči na nešto što smo težili da postignemo. Jeste, zbog toga smo mi ponosni svi železničkog sektora. Ono što je zanimljivo sada u ovom trenutku, to su novogodišnji vozovi. Srbija vozi i ove godine, od 15. do 30. decembra, organizuje novogodišnje vozove za mališane, koji će saobraćati iz nekoliko gradova. Krenuli smo iz 3 grada prošle godine, bio u pitanju Niš, Beograd i Novi Sad, međutim, zbog velikog interesovanja mališana... Ne samo mališana, Dragana, o čemu smo malo pregovorili? A i one mališane ima 25... Preko 25 godina. Velika zainteresovanost zapravo. Ogromna zainteresovanost, zato što je vrlo zanimljivo. Cena karte je vrlo atraktivna, a i novi vozovi sami po sebi, odnosno elektromotorne garniture koji saobraćaju po srpskim prugama koje su elektrificirane i dizel motorne garniture takođe savremene i nove, su sama atrakcija po sebi. I veliki broj mama i tata se nije vozio, tako da bake i deke kada predrezervišu karte koje su obavezne u svim gradovima, rezervišu i paketiće i kartu kako za mame, tako i za unučiće. Na koji način oni mogu da rezervišu kartu? Da li mora online, s obzirom na to da bake i deka nekad ne koriste internet i tehniku? Na našem sajtu Srbija voza www.srbovoz i kao i na Facebook stranici imaju uputstva. Vidiš, svi su na Facebooku. I bake i deke. I bake i deke, boga bi sve A šta ćemo, malo pre s smo bakama i dekama koji nemaju društvene mreže, telefone? Pa znači sve standardno. Da, mi smo sve gledali, sve varijante, tako da i one bake i deke koji nemaju internet, odnosno pristup računaru, mogu i putem telefona. Vozovi sad kreću, moram da napomenem, i 7 gradova, znači kao što sam rekla, Beograd, Novi Sad i Niš. Sada su i Užice u pitanju, Kraljevo, Vršac i Zrenjanin. Vozovi simbolično kreću oko 12 sati, sem iz Kraljeva. Podne? Da. Dobro. Oko 12 sati u zavisnosti od grada. I sem u Kraljevu, gde voz kreće oko 13:10, nije mogu zbog saobraćajne situacije. Ali Deda Mraz, kao što vidite, spreman u svim gradovima. Elektromotorne i dizelne motorne garniture lepe se kite, prilagođavaju se mališanima, slušamo muziku, pevamo, igramo, pravimo jednu magiju na šinama. Pretpostavljam da naši elektrovozovi funkcionišu po principu skoro kao Irvasi, pa Deda Mraz može na više lokacija u isto vreme, jer to je magija nove godine, jel, molim vas. Ali ono što Srbija voz u poslednje vreme radi jesu i inostrana putovanja, što su meni jako draga. To je ono što ćemo ja ti jednog dana u životu otići, jeste. Ja uvek pitam za uvek isto putovanje. Šta se dešava sa... Ja se nadam da će neko tebi da upati od naših gledalca. Ne, nego samo da će ta linija da postoji. Pa kakva linija? Evo, odveću te ja. Iz Istanbula za Evropu i za Solun, to malo duže. Biće. Kao iz filma, znate, ono, ima lunch vagon, ima spavaći vagon, to su zabave, to su druženja, to je posmatranje pejzaža, upoznavanje. Tako su se upoznali moji tata i mama. Eto, između ostalog. A evo, moja mama je rođena u vozu. Eto, pa mislim, svi smo povezani. A ja volim voz. Da, svi smo povezani večeras, znači u ponoć stupa na snagu novi red vožnje. Zaista? Da, to je jedinstveno svuda u Evropi, tako i kod nas u Srbiji i to je mini, odnosno železnička Nova godina. Zaista? Da, jeste. I što znači taj novi red vožnje? Po kom principu nov? U kom smislu nov? Mislim, u odnosu na prethodnu sezonu, da. Da, menjaju se možda vremena polazaka vozova na pojedinim relacijama. Ono što vas interesuje jeste da voz za Solun u sezoni za Sofiju polazi iz stanice Topčide iz Beograda. Kad samo da povezem moju Anđi. Dobit ćete sve informacije na našem sajtu. Imate i ovu aplikaciju Reda vožnje koji će nam biti objavljen večeras u ponoć. Ono što je jako lepo jeste da voz predstavlja jedno romantično sredstvo prevoza i svi oni koji vole da uživaju u putovanju,
a ne vole samo da sede, nego kažu ljudi, volim malo da ustanem da prošetam, pa postoje tu i neke nezdrave navike koje ljudi praktikuju, u autobusu to nije moguće, u vagonima postoje. U autobusu čak ne možeš ni da kućeš. Tačno, u vozovima postoje vagoni koji su za to, da kažem, posebno određeni i prilagođeni i samim tim putovanje vozom predstavlja nešto malo drugačije putovanje, više obilazak, gledanje svega onoga što prolazite i kažu ljudi da recimo putovanje iz Moskve u Sankt Petersburg predstavlja jedno posebno ljubavno putovanje. Kao što kažu, ko ode bračni par, odnosno predbračni par koji ode na Santorini, ako se vrati i venča, to je ljubav za ceo život, a vrlo često se dešava da se na Santoriniju pokaže dalje ljubav za ceo život. Tako kažu i za ovo. Kada odeš recimo u Rusiju, ne vozom, nego bilo kako, pa onda rešiš da iz Rusije odeš u Sankt Petersburg vozom. Ko preživi zajedno to putovanje, znači da se mnogo, kažu, voli. Šta se sve izdrži zimi u tom vozu i koliko to dugo traje, to znači da je ispit za ljubav. To je jedan mali život. Mali život. Smislit ćemo mi neku relaciju da napravimo tako neku atrakciju u Srbiji za ta neka ljubavna putovanja. Beograd-Leskovac. Recimo. Da, recimo. Ne, Novi Sad-Leskovac. To je suviše brzo. Subotica. Brzo, ja? Da, brzo voz za Dobro, jedna mala, jaka zemlja. Kako ćemo onda? Pa smislit ćemo nešto. Mi napravit ćemo barikade da kaže, sad smo morali da stanemo, prolazi neko i onda malo da čekaju. To se napravi ta dinamika. Da, pa može tako, da, apsolutno. Dramaturgija. Sad, oprostite, evo nam da Mraz je tu, vi ćete to verovatno reći, ali nije to važno, nego jer vam stižu pisma od dece. Šta kažu, šta žele deca u današnje vreme? Je to tehnologija ili nešto malo, da kažemo, suptilnije? Male radosti. Da, romantičnije i tako dalje. Stiže i tehnologija, ali najviše deca vole slatkiše. Stvarno? Najviše želja ima u vezi slatkiša. Ja znam zašto je to. Ja tačno znam zašto. Zato što roditelji u poslednjih nekoliko godina se vode time da deca ne treba da jedu slatkiše do određenih godina, da do 2 godine ne treba da jedu industrijski šećer. Naravno da ne treba. Tako jeste. A deca vole šećer i to je za njih zdravo. Ko ti je rekao to? Deca. Deca? Ali deca nemaju završen fakultet. Pa jesi, nisu odgovorna sama za sebe, ali nekad... Pa smo mi. Nekad im daš. Kad? Jednom nedeljno ćeš to složiti. Dobro, sad, to će svaki roditelj za sebe, ali Deda Mraz će ove godine da se potrudi da tu bude slatkiša dovoljno za bar ceo januar, pa da oni to lagano krckaju, što kaže nama. Ono što možemo da ponovimo i treba da kažemo jeste da novogodišnji voz za klince i klinceze će biti u 5 gradova. 7 gradova. 7 gradova su pitanje, da. Iz 7 gradova kreće, u svim gradovima u podne, samo iz Kraljeva u 1:15. U 1:10. Moram samo, s tim što Beograd prošle godine, vraćamo se, nam je to prvi polazak, odnosno prva organizacija novogodišnjih vozova. Krenuli smo kao sa 3, bojažljivo da vidimo kako će biti interesovanje. Vaši kolege su bile na samom vozu. Došli smo do 13 polazaka. Ove godine samo iz Beograda imamo 22 polazaka. Vikendom po 4 polazka, 2 subotom i 2 nedeljom. Prvi polazak je od oko 12 časova, tačnije u 11:50 iz Beograda. Imamo i popodnevni polazak u 17:39 i plus radnim danom u zavisnosti od interesovanja. Dok u ostalim gradovima, Užicu, Novom Sadu, Nišu, Zrenjaninu, Kraljevu i Vršcu, tu su polazci, znači vikendom imamo po 2 polaska, 1 polazak subotom, 1 polazak nedeljom, znači po 6 polazaka, ukupno će biti 58 novogodišnjih vozova za celu Srbiju. Odlično. Mnogo vam hvala na gostovanju. Ja prekidam jer mi krećemo sad.